Evo nas ponovo na kanalu, idemo na ono mjesto od jučer što smo bili ja i Žarko. Samo ovaj put dojao sam dalje pojačanje ili oslabljenje, vidjet ćemo. Svakako izgleda sam ja taj koji ne hvata ribu, a ne oni. Tako da vidjet ćemo ovaj. Idemo, sad je koliko? Pola tri otprilike. Sred srede dana, ima 1000 stepeni, nema žive duše, baš me čudi zašto. Žarka došao jedan. Ne mogu da odem tamo, jer ako meni udari otac, sad ću bez štapove. Vidiš, nisi džabe otvarao me redo. Jao, što ne kaže da ima žare ovdje. Uf. A, vuku lepo. Nije cvrgla? Jo, ja sam se ožario. Ne su me pojeli komarci, ja sam se ožario. Ne budem ni uhvatio ništa, ne idem više s tobom ni na piće. Uš. Ne mogu da prođem, ožarit ću se puno. U, jedno mi rije tačno na mjesto, gledaj se radi. Vidiš mehur kako izbacu oko toliko. Tamo. Uš, šta radi. Ajde, uzmi kad. Ne da se, ne da se. U, taj je lep. Tu, bravo Žarko. Ajde daj ga vamo da ne prolazim pored žare. Hoćemo da ga pržimo odmah ili? Hoćemo, u pivo se stavlja, znaš. Mine, prvo ide u sirće da se ubije miris. Ništa ne znaš. E, pokaži ljudima da opet znaju da, da kogod ide sa mnom bolje peca, tako da to je nesuđeno pravilo. Ajde, čao, lepi. Priđi bre vamo, da ne bude da smo ostavili jebiti. Te, čekaj, kako da prođem. Ma žara mi jebe, čekaj, ju. Čekaj. I kaka je lepa. Lep, crni baski, kao. Lep. Čao, lepi. Ode. A ne pecamo ni 15 minuta, tako da. Ja se nadam da će biti još neki o kamere radi 22, znači pecamo jedno 10 minuta možda. Tako da idemo dalje. Nadamo se nije posljednji. Nadamo se da će dođi kod mene jedan. Evo žara, da ne mislite da sam lagao. Noge su mi crvene, već skroz. Kako lakše da ovdje vadi? A, lakše, tako. Prvo sam shvatio da nisam držača poneo za pecaljku, aj za bolognese mi ne treba. Njega mogu da stavim kako hod. Ali za pecaljku bi mi trebalo. Jebik, šta ćeš? Ja kao ja, standard varijanta. Imam sistem od juča, samo ću da nakačem na najlon, to je to.
Čale, zakačio jednog. Tamo dok je crkla kamera. Koliki je Čale? Ja kažem ja sam ovdje samo kamerman. Juče za Žarka, sad za Čaleta. Ili je do mesta, pošto su obojice na isto mesto uhvatili Čara. Nije se ni raspakao me redao, a buđu šaran, to je cvrglanć, ali nije to šaran. Koliki je je? Ima 300 gram. Diži, gajte. I koliki je je? Kad viri iz tvoje šake, znači 25 cm sigurno. Ima. Ogroma, ima jedno 300 gram. Dobro, ajde nadamo se šaran. Mi vraćamo sve na nečiju žalost, ne volimo, bacamo ribu na obalu. Čak i ovu koja ne smije da se vrati. Kad budu napravili neke kante ili nešto za odlaganje te ribe, kao što ima u drugim državama, onda nećemo bacati nazad. Do tada sve ide nazad. Tamo sam se ponadao da je šaran, ali dobro, bit će. Pod pet sam već, evo vidite, nemam sat, ali gledam na sat, otprilike neke 25 minuta. Čalimo jedan promaš i evo sad jednog crlana. Ja sam imao dva zabačaja i to je dešavanje za sada. Nije moral, ajde. Opa. Cvrglan. Vidim po udarcu, tamo se ponadao. Ali dobar cvrglan, kona je tvoj. Treba ga zamaraš, jebati koliki. Strašno. Šaranče, jel? Udarilo u propadanje. Au. Dakle, gore, nije dole. Pa, zato sam ja i smanjio dubinu, ako si me čuo uopšte. A dobro. I dalje nam je crgla najveća riba. Sačekaj.
I kaki je lep mali. Dobro, palo je prvo, polako bit će još. E, daj mi 2-3. Sad neće, pošto sam ja došao. Opa. E, to je šaranče. I boga mi, to je. Šaranče, da kažem ti ja pudat. Iii, divote. Ti se napecaš još. A da, eto, vidiš na kojoj dubini. Nemo vezu šta, super. Lepo. Daj ga vam da ga vidim, pa idem da ja pecam. A, taj je krupniji. Da. Pa polako, rastu, rastu. Bravo, Ćale. Sad idem ja da upecam neki bip. Je, bote, idem u buduće sam, ne vodim više nikog. Ili ću pređem u profesionalne kamermane. Nešto ta dva. Ovako više ne ide. Opa. I nada se kropnju mi dođe najsitniji crgla. E, crven perk. Crven perk. Od 50 grama. Na 2 zrna šećerca i 8 cudicu. Kad ti treba na takmičenju, neće dođe ni do 20.